Poštovani gledalci, vi ćete sada imati ekskluzivnu priliku da vidite našeg najveću mega zvezu Džigija, koji je bio na castingu za Velikog brata i nije uspio, i sada ćemo vidjeti njegovu dalju sudbinu. Pošto nije uspio, dođe u kuću Velikog brata. Evo ga, direktno dole. Sad ćemo porazgovarati s njim. Znači, pošto nije ušao u kuću, morao je da nastavi sa kopanjem ponara, kao i pre. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste vi? Dobro. Jel teško, naporno? Nije naporno. Šta imate da poručite za RTS mladima koji su ambiciozni bili kao i vi, ali nisu uspjeli u životu pa sad moraju da rade nešto drugo? Pa neka rade, neka se muče. Neka se muče, kad nisu... Ko sam se ja, ko se ja muče, tako i oni ne mora se muče. A recite nam, kako biste vi rešili problem bele kuge u selima? Treba da se žene. Ali kako, kad nema mladih devojki? Pa nek me nađu. Ima Makedonija, ima Bosna, pa nek biraj. A šta mislite, da li bi bilo pametno da dovedem, da Vlada Republike Srbije dovede dva šlepera, Ruskinja i Moldavki, da to poput zaposlimo? Najbolje tako. Najbolje, znaš? Da, najbolje. A dokle mislite taj bunar da kopate? Pa ne znam. Još malo. Dok ne izađete u Kinu ili... dok u Kinu izađete. Da se nađu mlade Kinezi. Jes. Dobro, ja želim da napravite srećan rad. Pa, izvolite. A recite nam, da li vi očekujete možda da ćete pronaći zakopano tursko zlato? Moguće sve. Sve, znači moguće? Sve moguće. Sve moguće da očekivati? Sve moguće. Dobro.